Učenici drugog razreda osnovne škole Radoje Domanović sa oduševljenjem su se odazvali pozivu da učestvuju u priredbi za buduće prvake. Zadatak da najmlađim drugarima prvi dan u školi učine nezaboravnim shvatili su ozbiljno. U prethodne dve nedelje intenzivno su se pripremali za nastup i uvežbavali tekst i koreografiju na temu zanimanja. Balerina, krhka, spretna, vitkog stasa, na vrhovima prstiju vešto hoda, lako skoči i doskoči, vrti se kao čigra, nežna je i fina, ona je balerina. Moja uloga u ovoj priredbi je dirigent i pripremao sam se tako što sam baš važno učio, spremao sam se lepo. Kada mi je odmah učiteljica to dala, kada sam stigla u kući, mama mi je rekla da probam to delo. I baš mi se bilo svidjelo. Kako si se pripremala za ulogu frizerke? Pa pripremala sam tako što sam prvo otišla kod frizera da mi da opremu, pa sam pred spavanje čitala tekst i onda sam i dan pre priredbe pročitala i onda ga sad znam. Svečani doček prvaka u ovoj školi je tradicija. Naša škola je škola sa tradicijom dužom od dva veka i mi se radujemo svakoj novoj generaciji. Naši sadašnji drugaci su pripremili priredbu koja govori o zanimanjima kojima oni mogu da se bave. Priredba je propraćena modernom muzikom. Novu generaciju prvaka čini oko 100 učenika raspoređenih u tri odeljenja. Posebna pažnja poklanja se bezbednosti dece, a učitelji i nastavnici na različite načine kod njih podstiču timski duh, empatiju, toleranciju. Zbog toga đaci ove škole prvacima i njihovim roditeljima poručuju da ne treba da budu zabrinuti. Imam da kažem da je u ovoj školi vrlo bezbedno dok igramo fudbal, jer ne možemo nikoga povrediti zato što imamo zaštitnu mrežu, a i uvek je najvažnije fair play igra. Ovde je bezbedno jer ovde se zabavljamo u dvorištu, učimo u zabavu, dežurni nastavnik i policajac su tu ako se nešto desi, sve je super. Za učenike prvog razreda je organizovana celodnevna nastava koja predstavlja kombinaciju školskih obaveza i slobodnih aktivnosti.